Jedan veliki pozdrav od kuma. Veliki pozdrav od kumova i vas, i za vas. Jedno kolo mnogo lepo koje je staro i palo u zaborav, ali mi će malo da ga... Slagao me, rekao da ima 4 dela, ima 8. Živeli. Ajde, živeli, kumašin je dobrodošao. Hvala Boga ti našu. Da što pre se reši sva Pijemo nesreća koronu. i da dođe bolje vreme za celu naciju. Živeli ljudi. Daj Bože. Daj Bože. Ovako se, nemoj da mi tu pušćaš. Ne, prvi put ćemo sporo, pa ćemo malo brzo. Sa ne mnogo pustim prilerima. 1, 2, 3, 4.